Nalazimo se trenutno u ulici Braće Dronjaka, iza mene zgrada u kojoj se jutros oko 11 časova desilo ubistvo. Naime, preminula je 23-godišnja muška osoba iz Novog Sada. Zahvaljujući brzoj reakciji policije, osumnjičen je uhvaćen. Njemu je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Kako nezvanično saznajemo, sinoć je bila u toku žurka, a nakon manje svađe došlo je do nemilog događaja. Kako nezvanično saznajemo, vlasnik stana događaju nije bio prisutan pošto ga je izdao. Motiv ubistva za sada još uvek nije poznat.